19. mart 2023. godine, lep sunčan dan i da vidimo šta se to radi na stadionu Lagator u Loznici, na fudbalskom stadionu fudbalskog kluba Loznica. Evo vidite, ove oplate se rade. S ove strane još nisu postavljene. Evo ga. Stolice su većim delom postavljene. Da vidimo izblizu kako izgledaju te stolice. Vidite. Ovo je dosta pristojno. Evo nas na vrhu, poslednji red, kao na krovu sveta. Kao što vidite, trava još nije postavljena. Vidjet ćemo kada će biti. Komentatorske kabine, VIP lože. Masivna zaštitna ograda, rasveta. E, ove VIP stolice su malo bolje odrađene. Tapacirane su. Teget plavi sky. Eto, za VIP. Da im guza ne ozebe. Au, ove su tač najbolje, ovo su prave fotelje. Kraljevska stolica za male kraljeve. Svaka čast. Pretpostavljene su ovo male komentatorske kabine. Ovo je nešto jako malo, 2x2. Imaju staklo.
kako to sve izgleda. Sve je jako savremeno. Klimatizacija. Jako lep pogled odavde. Sve miriše na novo. Sve miriše na skori završetak radova. Vidite kakav je to pogled odavde. Znači, još jedno kraljevske stolice za kraljeve. Ali i ovo što dobijamo mi obični smrtnici uopšte nije loše. Ne da nije loše, nego da ste nekog pre 2 godine pitali da li će ikad Loznica imati ovakav stadion, ja mislim da ni u najluđim snovima to niko ne bi pomislio. Još jedan pogled na ovaj prostor. Čemu će tačno služiti, ja ne znam. Vidjet ćemo. Ako što vidite, taj poslovni prostor je dosta veliki, dosta izdašan. To je jedna od veza sa poslovnim prostorom. Sve je spremno za asfaltiranje parkinga. Evo, vredne žene brišu stakla. Sve to miriše na skoro otvaranje stadiona. Evo, za razliku od one strane stadiona, ovdje radovi nisu baš odmakli. Mislim da je bolje da otvaranje stadiona malo sačeka nego da se sad sve na brzinu uradi i skarabuđi. Da će se otvoriti mjesec, dva ranije ili kasnije. Uopšte to nije važno. Evo ga, to tako zvano podzemlje stadiona. Jako lep prikaz. Izlazak na teren. Evo kako to se izgleda sa terena. Biće to jako, jako stadion. Evo samo vam pokažem ovaj detalj. Ovaj najveći ulaz u, da kažemo, podzemlje ili suteren stadiona. Vidite ovo. To su kablovi. Imaće električno grejanje. Znači, baš se misli do sitnih detalja. Znači, jedan vrhunski objekat koji zadovoljava najsavremenije standarde, znači zimi da ne zaledi beton. Imaće grejanje, nema poledice.